Dobar dan, dobri ljudi, gde god da se nalazite na ovoj našoj lepoj, plavoj planeti. Svi ste dobrodošli danas, posebno danas u naš studio, u ovaj ambijent, gde mi svakodnevno imamo emisiju pod nazivom Uz jutarnju kafu. To je ovo što ja već ovde imam. Nije loša, može to uvek bolje, naravno, ali ima kafe, ima vruće vode, to je osnovna formula za ovo. Ko nama sve danas dolazi u gost? E, sad ćemo to da najavimo, mada je bila jedna lepa najava na društvenim mrežama, pa ste mogli da se informišete. U svakom slučaju, gospodin Budimir Grubić, kako sam ovo tačno rekao, sa kojim ćemo razgovarati o svim novim akcijama koje su vezane za veterinu Beograd, naravno. A posle toga, tu negde odmah posle toga, ili za vreme dok nam tu gospodin Buda bio i pričao nam o ljubimcima i o svemu tome što sad proleće donosi, družit ćemo se naravno i sa gospodinom Nebojšom Stojanovićem, direktorom starog DIF-a, da to pojasnimo, koji će nam reći šta se sad sve menja kad je ova kuća u pitanju, to jest stiže nam, šta nam stiže danas, ko nam to danas stiže u 11.19. Stiže nam proleće. Pa proleće stiže, ali ne stiže samo. Sa proleće nam stiže i doktor Velimir Abramović, s kojim ćemo pričati i o proleću. I da pitamo profesora zašto nama stalno nam se čini da sve brže i brže ide ovo vreme. Da li nam je ovo proleće stiglo nešto ranije nego što bi to trebalo da bude uobičajeno. Ali to nije sve. Mi dajemo uvek više. Znate, onaj glupi slogan. Dajemo uvek više. E, mi dajemo uvek više informaciju da je danas ovo što vidite ovde. Sad ću da zamolim ovog druga Nušija da vam pokaže izbliza. Vidite ovo. To tu što vidite malo roze, to malo roze, znači da je danas svetski dan borbe protiv raka dojke. I znate, sad malo da se ozbiljim, znate sami da dr. Vanja Milošović, ginekolog akušer iz GAK Narodni front, kad god je ovde, mi o tome najviše o tome pričamo, o toj prevenciji i puštamo, već ste navikli oni koji su sa nama često, da puštamo onaj spot, onu animaciju, kako se kaže, manje više crtani film, ali koji je strašno važan. To je onaj mesečni samopregled dojki. Jednomesečno uradite ovo što ćete sada da vidite. Molim da ovo ide do kraja. Bitna je svaka reč, svaka crtica, svaki gest koji ćete vidjeti na ovoj reklami. I pozivam medije da bar danas puštaju što češće ovaj spot da bismo sprečili, bolje kažu, to znate sprečiti nego lečiti. A kada su ove boljke u pitanju, Boga mi, svašta može da se dogodi. No, o tome nećemo i da pričamo se. Pomerimo i s mesta. Mesečni samo pregled dojki. Uradite sami mesečni samostalni pregled grudi. Tokom tuširanja podignite ruku. Prstima opipajte svaki deo grudi, nežno ispipavajući u potrazi za izraslinom ili za debljanjem. Desnom rukom pregledajte levu dojku i obratno. Pred ogledalom stavite ruke na bokove, pa ih podignite iznad glave i potražite promene u veličini i obliku obe dojke. Pažljivo potražite nabor, jamicu ili promene u strukturi kože. Nežno stisnite bradavice i pogledajte da li izlazi tečnost. U ležećem položaju stavite peškir pod desno rame, a desnu ruku stavite iza glave. Prstima desne ruke, blagim kružnim pokretima, pritiskajte levu dojku, počev od vrha ivice grudi, spiralnim pokretima ka bradavici. Pregledajte svaki deo dojke. Ponovite postupak sa levom dojkom. Držeći ruku ravno na čvrstoj podlozi, kružnim pokretima pregledajte predeo ispod pazuha. To tkivo je takođe sastavni deo dojke. Proverite sa lekarom svaki sumnjivi simptom što pre. Ovaj pregled nije zamena za redovne preglede kod lekara. Evo ga tamo onaj značić. Videli ste i na ovoj animaciji, ovo je isti značić, samo ne znam baš da li je ove boje. Dobar dan. Dobar dan. Da ne pogrešim, gospodin Budimir Grubić. Aha! Šta kažete? Ne, svašta sam čoveka, sam zvao i Budimirović i Grbić i svašta nešto sam pričao i Buda. Dobro, Buda ga zove. A sve to postoji? Šta? Mislim, ta imena i prezimena. Jeste, samo treba da ih spakujemo uz nekoga ko to zaista ima, ko to nosi. Kako je?
Pa evo, hvala vam pitanju, što i vam od srca želimo. Želite li vi, gospodine Budo, malo ove domaće česmovače, vidite, kaže... E, moram priznati da je ovo najbolja voda na planeti. Jer jeste? Jeste. E, vidite, ovo je donacija upravo vodovoda i kanalizacije gradske službe, dakle, to je sa gospodinom Darkom Glavašem došao od njihov direktor i donao ovaj bokal i ove čaše i nije donao kafu, kafu je naša samo. Ispršće da reklamiramo javno komunalno preduzeće, ali istina je, ja sam se, eto, sticajem okolnosti, na sreću ili nesreću, naputovao svetom, ne postoji nigde bolja voda nego u Beogradu. Stvarno? Najozbiljnije. Prosto nema težinu, pogotovo kada je onaj novi vodovod pre jedno 10, 12, 15 godina, ne znam ni ja, krenuo, stvarno je najbolja voda. Verovatno zašto sam navikao na tu vodu, ali ja uvek sa zebnjom pijem, ne znam, i u Crnoj Gori, ono gde znam sigurno da je okej. Ne, ne, nećemo pričati o ružnim stvarima. Ne, ne, sa zebnjom pijem, prosto ne znam da li je okej tada ili nije okej, ali u Beogradu uopšte ne razmišljam, ja stvarno u Beogradu ne pijem flaširanu vodu nikad. Nikad mi nije bio jasan taj problem Crnogoraca, odnosno tamo oni na obali, na moru, problem sa vodom je bio. A rešen je. Jel jeste? Jeste, stvarno je rešen. Kako? Pa, zato što je prokopan tunel iz Kadarskog jezera, sad dolazi voda i... I više nema ono, nema tuširanje na bidone i to? Ne, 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 potpuno... Ja te polijem, ti se trljaš. Ne, potpuno je normalna situacija, potpuno. Dobro, ali mi ćemo se fokusirati ipak na ono što jeste suština našeg današnjeg družnjina. Dolazi nam, evo danas, stiže u 11.19, sve zajedno sa profesorom doktorom Velimirom Abramovićem, koji je... Zaista, svetski stručnjak kada su sve te, kada je vreme u pitanju, dobro, ne baš to vreme, nego ono drugo vreme, ali sve jedno. Dakle, pričat ćemo i o tome i o tom nekom fenomenu da se nekako sve to malo ubrzalo. Došao sam do toga da mi je glupo da raskitim jelku, jer čim je raskitim, odmah moram da je kitim s oproštenjem. Tako nekako to prohuje da ovako, znači, od marta negde kada već nestaju te jelke, pa do tamo negde oktobra kad krenemo da ih kačimo ponovo, ja ne znam kako to proleti. Ima i toga. Zaista? Ima, jeste. S tim što ja nekako mislim da se tu radi o dve stvari. O čemu? Moguće je i ovo što si ti rekao, ali primetio sam kako sam prešao 50-u, da mi nekako brže vreme stvarno ide. Ponedeljak je bio danas, a petak je već sutra. Neću da pričam o to. To su ružne, to spada u kategoriju ružne stvari. Znači, faktor starosti koji utiče na faktor protoka vremena, ubrzanog. Pa, očigledno da je direktno proporcionalan. Upravo. Ne, ne, zakon bi izglasio upravo proporcionalan. Upravo. Ili obrnuto proporcionalan. Ja bih volio da je obrnuto. Kako životinje? Ozbiljno sad pitam. Dolazi sad, evo, topli su dani. Ajde da napravimo jedan rezime od zimus. Imali smo groznu, stvarno pakleno hladnu zimu, koje smo pozaboravljali od onomade davno. Nismo dugo imali toliko niske temperature i toliko dugo da su trajale. Hvala Bogu što se tiče nekih velikih problema, sem sa labudovima, nismo imali. Labudovi su ove godine, što bi rekli ornitolozi su rekli da je ovo bila prosto čistka lošeg genetskog materijala ptica, jeste, uopšte ptica i tog dela koji inkliniraju u vodi i koji prosto žive pored vode, žive u vodi, na vodi. O kormoranima je reč, o labudovima, o divljim patkama, uopšte ptice koje su u tom delu oko reke. Potrudili smo se, Veterina Beograd, bilo je tu akcija raznoraznih od strane Zemunske opštine, od dobrih ljudi. Gospodin Petar isto je učestvovao u toj priči. Pokupovali smo svi privatno što kukuruz, hranili smo koliko je to bilo u našim mogućnostima. Ono što je ostalo, očigledno, kažu ornitolozi da je to više nego dovoljno da se ciklus prirodni potpuno nastavi. E sad, što se tiče pasa, psi su očigledno mnogo bolje prošli. Bilo je, nažalost, evo imamo jedan slučaj koji se surovo završio. Jeste li su...
Ne, ovdje se radi konkretno o jednom psu sa Novog Beograda koji se prosto se banuje, kažu ljudi ovi koji hrane pse i tako, koji se brinu o tim psima koji su na ulici, da je banuo. Mi smo odreagovali, došli smo, lečili smo ga, međutim, definitivno on je umro od gnojne upale pluća. To je prosto hronična priča bila, nažalost nismo mogli da odradimo ništa, pas je posle 20-ak dana, 25 dana terapije uginuo, što je zapravo posljedično stanje definitivno omne hladnoće. Sigurno je još povećao se broj nešto uginuća kako je bilo ovo hladno vreme, ali to je i potpuno normalno, tako jeste. Da jeste. To je uobičajena, znači nije, brojka nije otišla izvan nekog procenta koji je uobičajen i koji je normalan. Svakako pričamo o ovome što se izdogađalo po ovako dugačkoj hladnoj zimi. Ono što nam sada sledi, to su pčele koje će vrlo uskoro početi da se roje. Mi smo se spremili za tu aktivnost, potrudit ćemo se da uvek odreagujemo najbrže što je moguće. Svakako bi zamolio građane kad god vide da se negde pčele roje, da nas obaveste, mi ćemo već doći, odradit ćemo posao, odnećemo ceo roj, a građane bih prosto nekako uputio da im kažem, kada se slučajno nađu, ako se i nađu u takvoj situaciji, pčele kada se roje, one neće da ujedaju uopšte. Ne. Potpuno je nepotrebno braniti se, praviti nagle pokret ili bilo šta. Prosto samo treba proći i znači ništa se neće dogoditi. Znači, garantujem. Prosto one ne ujedaju kada se roje, to su momenti kada njihov nagon za samoodbranom i tako dalje prosto je sveden na minimum. Naravno, neki oštri pokret i mlataranje i to bi možda moglo da dovede do ujeda, ali svakako, evo, zadnjih 2,5 godine radeći tu priču, nismo imali ni jedan jedini ubod, niti se iko ikada požalio. Zahvaljujem se građanima stvarno na njihove revnosti, kad su takve stvari u pitanju, stvarno nas maksimalno brzo obaveste. Mi se trudimo da uradimo to što je moguće brže. E sad, s obzirom da za to samo postoji praktično jedna ekipa, zato što postoje dve ekipe za zmije, tri ekipe za pse. Pa, mislim, nekako, jel da, raspodelili smo se. Neko želi da se uključi, da čujemo ko. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Poštovanje vama, Neša, i vašem gostu. Da. Pošto je reč o pčelama, baš ja sam na Petrovom brdu, baš sam videla, ali to nije rojenje, one su raspoređene, kupe i cvata na jedan. Po cvata, znate šta, koliko ih ima, to je neverovatno. Drvo je tek procvetalo i one su se rasporedile, ne ono da su nagomili, nego svaka svoj posao radi. To je u redu, je li tako? Jeste. Dobro. I može li još jedno pitanje, ako je vezano, je li zabranjeno hraniti pse koji su na ulici? Zašto bi bilo zabranjeno hraniti pse koji su na ulici? Zato što sam ja ranija, sam jedan put se javila, nešto se možda seća. Isto ste vi bili gosti i još je bio jedan čovjek. Dobro. I ja sam hranila, meni jedna gospođa dotučala i kaj prijavit će me policiji što hranim pse. Pa ja uvješće. Ja kažem, preće da ujedu kad su gladi nego kad su siti. I rekla sam je samo da produži svojim putem jer može da zaboravi gdje je pošlo. Jer ja mislim nema, kako je zabranjeno, psi nisu agresivni, nisu ništa sterilisani. Svaka čast vama, svi su ovdje u našem kraju, kako su zvali Crpljutka, došli, sterilisali i psi su mirni, dobroćudni, ali zašto sada ljudi ne napadaju ljude? Tu je više. Jel hoćete vi da se mi nešto sad dogovorimo? Kažu. Nemojte da prekidate vezu, važno. Znate zašto? Zato što ću ja sad milu i dragu režiju da zamolim da nam pusti pokrivalicu pod brojem 2, da upravo demantujemo tu gospođu koja je vama krenula da čita bukvicu. Ovo se zove Kuce i mace vole bebe. Tako se ja nazvao ovaj prilog koji sam lično gore, vidite, stavio sam čak i stičicu da se zna da sam ja to radio. Dakle, gledajte, molim vas, jel gledate? Jeste tu? Jesam. Gledajte, nemojte da mi se gasite. Gospodine Budo, također da vidimo malo. Gledajte, malo kuce, malo mace. Vidite što radi ona. Gospodje, ona da vidi, a ja tako i doživljavam. Vidite kako mače čuva bebu, pa vidite ovo.
A evo šta radi beba kuci. I kuca trpi to, uživa u stvari kuće, ili da? Budo? Uživa. I jedan i drugi uživaju. Jel da? Pa ko sad može da kaže nemojte ovoj kuci da date? Pazite, razlika između ovog kućeta i onog na ulici nije ni učeo, budo li tako? Pa uboji dlake. Nešto, ja imam se da ispričam baš doživio od tog jednog kućeta. Ajde. Gospodja je šetala dete u kolicima koji još nije prohodala. Spala mu je cipelica. I? Mi smo zajedno sedeli u parku, a on je donio, pite moj odakle cipelica i stavio ispred kolica. A nije dresiran, razumete? To je ono... Ma, razumem. Koje se družuje, koji se mi svi družimo sa njima, ali i mati, ja imam u zgradi. Isto čoveka koji je sva drva i sve koje je sred grade, mrzi sve što je živo. Znate kako mi se raznežio naš Buda, veterinar, ode gospodin Budi... Sivan je to čovek, ja se obožavam kad ga vidim i mi stvarno svaka što stiče humanosti. Takav čovek i treba da radi takav posao. E, tačo, tako, pravi čovek na pravo mesto i to je formula za uspeh i za prosperitet. Ja obožavam, jer ga te, vrlo se radim kad vidim na televiziji, ja obožavam životinje, za mene to... Evo, prošli put sam ja, to se sjeća gospodin Buda, puštao samo kako kuce čuju bebe. A sad sam... A šta sad radi maca? Pa vidite šta radi maca, pa jel vidite sad? Jel vidite vi, molim vas, kako to izgleda? Ali pazite, bebe, ne decu, bebe, ovo su posebne kategorije. Znate, najčešće bi trebalo u tom smislu da bebe imaju nekontrolisane pokrete i da iritiraju pse, ali evo... Oni su potpuno prepuno relaksirani, naravno. Pa pogledajte, molim vas ka... Pogledajte ovo. I evo sada, ona ima ideju da vozi mačku, mačka... Mačka koja inače, znate, kažu, ne voli da sluša. Ovo je štene, nešto. Je li to mačka? Nije. Ovo jeste sada. A ovo jeste maca, nemojte moj, pa toliko razlikujem. Nije ovo maca, ovo je mačketina. Mačketina, kaže Buda. I kako dira? Pa vidi kolika je to zver. To je zver, ali zver sedi u kolicima kao vidje i uživa. E, ovo je sibirski samojed, imam jednog i mogu reći da su to najnežniji psi na svetu. On trpi sve, evo ga. Znači, nešto, meni je bitno da nije zabranjeno da se sipa voda psima na ulici i da se hrane, jer oni će biti manje... nervozni ako imaju hranu i vodu. Zar nije tako? Tako je, tako je. Divno smo kadrove vidjeli i ja hvala na... Ja sam je poslala, nek prijavi pa da vidimo šta će... Ja ću im reći... Neće biti ništa, draga moja gospođo. Hvala puno na uključenju. Prijetno. Evo, gledamo još nekoliko kadrova. Ovaj bebac vuče mačku za rep, pa ona je njega. Ali ovdje vrhunska te maca ovako repom po glavi malo pomazi, jel da? Da, potpuno. Budo, gledam ove divne kadrove. Ajmo sad malo pričamo o tome. Hvala režiji, možemo sad na studiju. Evo da iskomentarišemo, tamo ću da iskoristim ovo što je gospođa pitala, da damo odgovor, još jedan odgovor i pojašnjenje. Ajde. Odgovor zašto ne bi mogla da hrani, samo prilikom tog hranjenja kada nahrani pse, ono što su psi ostavili treba počistiti i skloniti da se ne pravi komunalni nered. Tako je, bravo. Ne treba davati više hrane nego što psi mogu da pojedu iz jednog prostog razloga da što to posle truli, propada i zagađuje okolinu. Pojiti životinje, odnosno pojiti pse, dati mačkama je više nego hrišćanski, normalno i uobičajeno. Postoje neka priča o tome da je u Novom Sadu zabranjeno hranjenje. Ja mislim da su oni to ljudi objasnili na koji način. Upravo ovo, da se ne pravi komunalni nered, naravno da se nahrani, ali da se pritom, jel da, ne pravi komunalni nered. Treća stvar. Psi koji su na ulici, koji su sterilisani, čipovani, vakcinisani, upravo iz tog razloga mi smo uveli, i sada ih već ima 300, 400, 500 ogrlica, koje su... plave, imaju belu kopču koje označavaju kada su psi vakcinisani. Znači, psi su vakcinisani 2017. godine. 2018. će biti druga boja kopče i na taj način ćemo prvo manje uznemiravati pse, drugo smanjit ćemo svakako troškove hvatanja, a
Treće, i ono najvažnije, zajedno sa psima, interakcije između ljudi i pasa. Kada vi vidite psa na ulici koji je obeležen, koji ima plavu traku, ima belu kopču, vi tačno znate da je taj pas vakcinisan te godine, da je očišćen od parazita, čipovan, vakcinisan, znači prosto pas koji je podoban da bude na ulici. Sada su u toku, kada je veterina Beograda u pitanju koje akcije su u toku, koje će da budu u toku, šta ste se sad pripremili za naredni period u tom smislu? Idu i komarci? Ne, komarce ne tretiramo. Ljudi nas često zovu za ose, pčele, bumbare, stršljenove i to vrlo uspešno rešavamo. Mislim, imamo ono i komercijalni deo, imamo i komercijalni deo te priče. Svako da može da pozove veterinu Beograd kad su u pitanju stršljenove, mi stršljenove sklonimo. Principijalno sve insekte je zabranjeno ubijati, prosto mi ih imobilišemo, stavimo ih u kutiju, u posebne boksove i stavimo negde u prirodu. U stvari, čekaj, ali stršljene nisu nikako miroljubive životinjke. One umeju, Boga me, da budu veoma agresivne i opasne. Pa, to je tačno. Međutim, po zakonu su i oni zabranjeno je da se ne smeju da se ubijaju. I nema ni razloga. Prosto, sve te vrste insekata oprašuju voće. I uopšte biljke. Tako da njihovo postojanje je više nego opravdano kad je u pitanju lanac ishrane i prosto ekološki lanac. Suština njihovog postojanja jeste zapravo da oprašuju biljke i da prosto, jel da ova planeta bude plava kao što si najavio? Jeste, Boga mi, to ćemo se uveriti malo kasnije. Od 11 pa na tamo, do ka 12, tu će doći profesor dr. Velimir Abramović, pričat ćemo svim tim stvarima koje se tiču, dakle, pre svega o Tesli ćemo malo pričati. Evo, ja sam ponovio njegovu knjigu, prošli put mi je poklonio i mogu reći Tesla, evolucija svesti čovečanstva. Ja mislim da je ovo štivo za svakog i ove civilizovanog čoveka, trebalo bi da ovo pročita, jer naš Tesla je, ja ne znam već više kako da to kažem, čovek svih vremena, ne samo svog vremena, nego ko zna daleko u budućnost koliko će to imati utica sve ono što, o čemu je on pričao, o čemu je on maštao i ono što je on konačno patentirao, odnosno izumeo. Malo se toga zna, oko 700 patenata. I čućete frapantnu jednu, ja sad malo digresiju, ali najava za od 11 sati šta će biti. Dakle, samo da kažem da je jedna ideja, pazite sad ovo, kaže, samo manji deo najnevažnijih pronalazaka je ugledao svetlost dana, a cela planeta zasvetla. Pazite, manji deo najbanalnijih, najnevažnijih eksperimenata i otkrića je to sada u toku koji se koristi. Međutim, pričat ćemo šta je to ono što je važnije, a što je pod velom tajne. Ali o tom potom, nama od pola 11 stiže ovde i gospodin Nebojša Stojanović, dakle, direktor starog DIF-a, pa ćemo možda i zajedno jedno vreme da se družimo, ali u svakom slučaju smo sada sa gospodinom Budom, koji će nam sada još neke stvari malo pojasniti. Ono što je strašno važno jeste da deca imaju kućne ljubimce. To ne mora uvek da bude kuca, maca, a ja sad predlažem da malo pogledamo, ali ostavite nam otvoren mikrofon, odnosno prvo ćete naravno vi, pa posle mi, ali ćemo da vidimo ono što se događa tradicionalno u osnovnoj školi Ivo Andrić, kod mene na Miljakovcu. Dakle, to je nešto što se tiče škole i njihovog direktora Pašića, Milana, i svih tamo koji tamo rade. Kako su oni animirali decu i napravili jedan javni čas, odnosno javni zoološki vrt u jednom trenutku, gde ćemo vidjeti plejadu takvih, od kornjačica do morskih prasića. Svega i svačega je tu bilo. To ćemo pogledati, ali prvo vi. Izvolite. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za Neću i njegovog gosta. Htjela sam da vas pitam, ja na terasi imam pčele, prošle godine nismo mogli da izađemo. I to baš ih je puno. Mogu li da dobijem telefon koji možete vratiti? Pčele! Imate pčele na terasi, sam dobro čuo? Na terasi imamo pčele. A imate i meda? Mislim, koje su došle same. A same su došle? Da. Jao, pa vam nije žao. Da ćemo napolje. Pčelice, mile pčelice. Pa mi treba telefon da se obratimo, da neko dođe da ih pokupi. Evo,
Pišite. Nema problema, nema problema. Pišite. Ja sad ne znam na pamet telefon, ali samo okrenite na kompjuteru sajt Veterina Beograd i imate telefon za prijave svih mogućih i nemogućih slučajeva koji su vezani za životinje iz ohigijensku delatnost. Znači, Veterina Beograd. Veterina Beograd, eto. Javno komunalno preduzeće Veterina Beograd. Je li razumete? Da. Tamo ćete naći sve te telefone, pa ćete moći da pozovete i ima ih puno, pa onda izaberite jedan, one što je... Tako... Ima 3-4 telefona, svakako prvi kada okrenete, sigurno ćete dobiti operatera. I šta se sada... Ajmo, hvala vam što ste ovo rekli. Hvala vama. To je problem i nije ili jeste? Ne, nije. To je uobičajena pojava. Da se pčele nasele na balkon? Pa ne samo na balkon, ne se naseljavaju na najneverovatnija mesta. Način njihovog odabira gde će da se roje je definitivno ostalo tajne. Ja sam pokušao da napravim za ovih 3 godine analizu šta je to što pčele kažu, ovo je pravo mesto da napravimo... Baš mi se sviđa. Da, baš mi se sviđa i to je to. E sad, da li je, ja sam mislio da se tu radi o blizini, ne znam, hrane ili ne znam ovog ili ne znam onoga, definitivno mislim da je to neki slučajni odabir kad je u pitanju njihovo naseljavanje. A kako je to moguće da se baš na balkonu tamo nađu i da tu žele da organizuju zajednicu? Šta su tu pronašli i koliko je to opasno za ovu gospođu? I koliko bi ona mogla njih da hoće i da je u situaciji, da je pripitom i da budu tu, eto, kuca maca, pa je kaže šta ti imaš, imam pčelice. Je to moguće? Pa moguće da stavi u košnicu. Na balkonu. Zašto ne? Pa će da odmah komšija pera ima da kaže alo, pa si ti normalna. Ne znam da li je dozvoljeno držanje košnica na balkonu, ali svakako prosto balkon nije mesto za držanje pčela. U svakom slučaju, javite se, uklonit ćemo to. Mada, da li je opasno? Pa, s obzirom da se to dogodilo prošle godine naselile, verujem da se radi o nekoj minimalnoj zajednici 15-ak, 20-ak, 50-ak možda pčela. Šta si? Može imena nešto da date. Čim se? Anastazija, Klara, kako se ona, Maja. Da, pčelica. Maja će da bude šefica svih pčela tu. Ja bi Maja da bude glavna, pa onda se ostao. Šalim se, gospođo, čuli ste. I Maju, i Klaru, i Anastaziju, sve zovete ove pa da ih pokupe, tako? Jeste. Neće da ih diraju? Ne. Sigurno? Šta, ko? Pa ti što će da dođu. Ne, oni će da ih stave u košnicu, oni se stavljaju u košnicu i nose se na zvezdaru. Ne, u normalnu košnicu se stavljaju, zavisi od veličine. Je tako? Nekada čak i treba i 2 ili 3 košnice. Nisam očekio ovako pitanje, kunem se. Pa evo, odgovorili smo. Sve kako treba. Dakle, izvolite sada vi. Halo, izvolite. Izvolite. Tu je. Slušamo vas. Alo. Da, izvolite. Dobar dan. Imam pitanje za doktora. Da li može da mi da neki savjet za ove krtice? Sada radim, celo dvorište su mi prevarale. Krtice? Da. Mile krtice. A što, čije dvorište, vaš? Molim? Pa za džabe ste dobili oranje dvorište, što se... To se plaća. Krtice su zaštićene. Hvala, mala gospođo, dajde malo na smeh, danas stiže proleće, pa ja moram sve u tom duhu. Ne moram, tako osjećam. Ajde da pitamo za krtice. Ajde da pitamo za to. Pitamo. Šta sad? Krtice prosto nisu u delokrug našeg rada, ali jesu. Mislim, mi se plećamo u sve što je vezano za životinje. Krtice su zakonom zaštićene. Jesu. Životinje. Svakako imamo kontakt kad je u pitanju njihovo uklanjanje. Jeste. I mi ćemo, ako se javite na naš telefon, svakako uputiti ekipu prosto da vide samo o kom broju. Znate kako, vama izgleda da tu ima bezbroj krtica, dovoljno je da bude čak i jedna. I znate kako, na jednom delu se uglavnom nalazi jedna, maksimalno 2 krtice, zato što svaka ima svoju teritoriju. Slobodno se javiti pa ćemo da probamo da rešimo taj slučaj. Čuli ste, odgovor je sličan kao i ovoj gospođi. Ovo, sada nama stiže još gosti ovde. E, ajmo sada da mi malo gledamo ovaj zoo vrt u školi. To je broj
3 uz komentar našeg dragog Bude, direktora Veterine Beograd. A koliko vidim, gospodin Nebojša Stojanović je već stigao, pa će da stigne ovdje da vidite kako je jedan markantan direktor ovako za primjer. Da gledamo mi sad malo ovaj zoovrt, to je broj 3 i uz komentar našeg Bude da vidite koliko je to lepo i krasno. Gospodine Stojanoviću, vi samo hrabro vama, sad će da dođe naša Tončica, draga Tončice. Evo stiže i kafica. Budo, to je to školsko dvorište. Uz odgovarajuću muzikicu, vidimo kuce, dobro, naravno kuce, mace, to je ono kao glavno. Uobičajeno, jeste. Ali nije to samo to, sad ćemo vidjeti da je tu plejada različitih životinja koje njihovi prijatelji, da tako kažem drugari, nemo kažem gazde, čuvaju, jedno morsko prase, znam da se zove Lili, to je to morsko prase. Čije li je to morsko prase? Pa se baš se pije... Pogledaj koliko su djeca oduševljena. Vidi, gledaj. Sad ćemo mi odifu. E, kad ja mogu da... Treba da pokupim za 11 sati to. Dakle, to je bilo to. Mi ćemo sada da se pozdravimo s našim dragim drugarom, direktor Veterine Beograd, gospodin Budimir Grubić. I drugi put sam pogodio, da? Treći put. Treći. Ali tu nam je stigao gospodin Nebojša Stojanović, direktor starog DIF-a. Ne ono novi, ne, stari DIF. Ali ima i novi? Pa znate, to je naziv od Državnog instituta za fizičku kulturu, koji je nekad od tim i poznan kao gradski centar. Znači, stari DIF je po tome i započen. Da. Kada smo pričali sada o Veterini Beograd, pričali smo o tome stiže proleće. Danas u 11 sati 19 minuta. Tu će biti profesor dr. Velimir Abramović. Specijalno smo se dogovorili da dođe danas i pričat ćemo o tom vremenu. A sad kad pričamo kako je vreme stiže sa prolećem kada je stari DIF u Beogradu, koji su sada sve to planovi, šta se sada sve to planira? Nema više onog otvornog klizališta, tako nema više. Ni Karninga, ni Marka Stojanovića, njegove ekipe, koga ovako od srca svi zajedno pozdravljamo. Nedostaje će nam ti huligani pod navodnicima Karlingaši. Šalim se malo da čujemo sada. Pa ovako, zahvaljujem se na pozivu, naravno. Pozdravljam se u ime Gradskog centra za fizičku kulturu, Delegatska 27, Beograd, kao što ste rekli poznati kao Stari DIF. Stari DIF, zato što je nekad, pre nekih 30 godina, naš fakultet, Državni institut za fizičku kulturu, upravo se nalazi u Delegatskoj 27. Mogu reći da je Stari DIF već poznata, a onima koji to ne znaju, prva ustanova grada Beograda koja se bavi fizičkom kulturu. Samim tim, na neki način i postao brend grada Beograda. Da, upravo ste, evo, upravo počinje proleće, mi u tom smislu i razmišljamo o našim korisnicima, dajemo popuste i do sada, sad i pojačali, naravno. Prvenstveno smo dali popust za porodicu, svesni smo koliko je zdravlje bitno i važno, tako da dok roditelji treniraju u kardioteretani na našim spravama, ojačavaju kardiovaskularne organe, odnosno održavaju tonus, deca mogu biti za to vreme u našem bazenu. Sad ćemo malo da gledamo, mi imamo pod brojem 1, se nalazi jedna malo duža pokrivelica, ali dok budemo pričali, možda je zgodno da gledamo te kadrove iz starog DIF-a i da vidimo, evo, gledamo, to je upravo pomenuta teretana. Ali ono što je važno, gospodine Stojanoviću, jeste da su stalno pod stručnim nadzorom. Tako je. Apsolutno ste pravi. Mi u našem centru imamo stručna lica, profesore fizičke kulture i više terapeute, odnosno fizioterapeute, koji pravi na jedan način prijatan ambijent i dobra lokacija na kraju krajeva i dobar izbor za naše korisnike. Tako da mi kod nas su sve visoko obrazovana stručna lica i svi su naravno dobro došli. Dobro,
upravo kao što smo i rekli, dok se trenira, roditelji, odnosno kogod, svi korisnici imaju pravo na to, jel? Deca imaju vremena, kao što smo rekli, 20% popuste trenutno za upravo te programe. E, ovo mi je interesantna sprava, kažu da se ovo zove kao skijanje, neko hodanje. Pa jeste, znate šta neko kaže, skijanje, neko penjanje uz planine. Ovo? U svakom slučaju tako je, u svakom slučaju tu, kao što možda primetite... Tu možda se dozira, da. Tako, možda se dozira i na kraju kraja svaki mišić se i pokreće. Evo, pogledajte ovo konkretno kod da je neko penjanje, tako? A ona druga sprava je ko, da kažemo, veslanje, na kraju krajeva. Pogledajte ovo s desne strane, gde kompletno svi mišići su obukući. Direktore, ja moram da pitam sad jedno malo škakljivo pitanje. Ove sve divne devojke, su one došle tu samo zbog vežbenja, su čule da je tu jedan mlad, lep, zgodan, šarmantan direktor? Hvala, nisu Ja gledam ovo, zaista nisam vidio više lepih devojaka na malom prostoru nego ovo sada. Tako je, znate kako, u svakom slučaju u ovom momentu da, verovatno je neki program studijenski ili slično. Mi to ne montiramo, nego jednostavno i samo prikazivanje, verovatno su kompetentnije u odnosu na možda početnike. Direktore, ja sam skinuo ovo, piše gore www.staridif.rs, prema tome to je jedan ovako autentičan materijal. 48 godina postojanja. Sami tim jako prepoznati, ko što ste rekli, stari div. U centru Beograda. Ajmo sad malo da pričajmo o tome da se Beograd nalazi na turističkoj mapi svetskoj. Tako je. Jedan velegrad koji zaista... E, gde je tu sada stari div? Kako imate vi saradnju sa, recimo, turističkom organizacijom Beograda? Da li ste u nekoj komunikaciji? Na koji način vi nudite i onima koji dolaze na dan, dva, tri, pet, petnaest, nije važno, da mogu da znaju, da imaju informaciju, da mogu da odu ovde, recimo, to je baš u centru grada. Tako je. Da mogu da se rekreiraju, pa da se i okupaju i da vežbaju i da se relaksiraju. Upravo ste nešto rekli nešto jako važno. Grad Beograd je osnivač naše ustanove, prve ustanove grada Beograda, sami tim i posmatra i pomaže u radu Gradski sekretarijat za omladinu i sport grada Beograda, odnosno, možemo reći slobodno, i gradski, odnosno, organizacija turizma, je tako. U pravu ste, zato što na jedan način mi jesmo na samom sajtu grada Beograda, u svakom slučaju, tako je, obzirom da je grad Beograd osnivač, jel? Da, jesmo, ko što ste rekli, turistička destinacija za sve pohvale i upravo u tom pravcu i pokazati je taj toliki broj turista u samom gradu. Jesu informisani putem sajta, putem grada Beograda, s time što oko stranci, prepostavljam, mislim da sam i u pravu, bukvalno prvo što otvore, vratno, sajt grada Beograda. Pa onda se informiš. Tako, na taj način grad Beograda je osnivač tri centra fizičke kulture, Stari Div, Tašmajdan, odnosno Pionirski grad. Tako da ti turisti, odnosno naši korisnici, po samoj lokaciji gde žive ili u blizini gde se nalaze trenutno kod turisti, sami prave odabir gde žele. Naravno, ja to preporučujem svim i turistima i našim korisnicima, ne reklamiramo naš Stari Div, nego jednostavno promovišemo što i jeste najbitnije, zdravlje. A gde ćeš bolje zdravlje da nabaviš nego, recimo, u jednom toplom bazenu, gde je milina jedna da se čovjek relaksira, da se opusti, da se opusti svi mišići. Ovde nije samo u pitanju brčkanje, nego tu postoji te hidrovarijante, hidrovasaže. Apsolutno ste pravo. Pored toga što je prijatan. Svašta sam me naučio. Tako, jeste. Odlično. Toko mogu dužiti. Baš me raduje, jel? Pa nego, evo ide. Da. Pored toga što je prijatan ambijent u samom Starom Difu, ima neka toplina, što ima poznata, dobra lokacija i pravi izbor za svakog korisnika. Mi smo objedinili razne pakete kojih imamo preko 35, tako da osluškujemo naše korisnike upravo i po njihovim sugestijima i nahođenjima i stvaramo te potrebe korisnika. Napravili smo dobru ponudu programskih usluga, trudit ćemo se da nastavimo i sa brojnim akcijama, sa popustima, u nameri da privučemo što više korisnika, ka sportskim aktivnostima i rekreacijama. Da, evo vidimo, ovo je jedna sauna, koliko vidimo sada. Da, imamo tri saune, dve vlažne, tako je, dve vlažne, jedna suva. E, u čemu je razlika? Ova vlažna, pretpostavljam da se tu... Pa, znate, u vlažnoj se... Para. Tako, para, odnosno dolivanje same vode, ko što znate što ima. Ovo je, tako je, upravo je to ono što... Ajmo, Nebojša, koliko je limitirano boravak u sauni? To zarad onih koji još se nisu usudili? Znate kako, opet ponovit ću, kompetentni profesori su tu i stručna lica. Po mom mišljenju se kreće od manje minutaže ka već
Moje lično mišljenje za sami početak možda 7-8 minuta, a to ide kad dalje. Nažalost, mi nemamo tu kulturu za razliku od ovih zemalja Skandinavije, ali zaista jedan veliki relaks, tako, jedan veliki relaks gdje dolazimo do zdravlja fizičkog, emocionalnog i duhovnog kroz sport i rekreaciju, odnosno sauna. Ovo je šta? Ovo je konkretno masaža, tako je. I to postoji. I to postoji. Imamo više vrste masaža, što se kaže celog tela, odnosno u ovom slučaju sada tabana, odnosno vrata, odnosno gornji deo ramena. Znači, po potrebi ko šta želi. To su također visoko obrazovani fizioterapeuti, ko što vidite ovaj... Zaista nešto, evo da vam kažem iskreno, ja koristim to. Koristim i zaista, posle svake masaže se... Tako je, osjećam mnogo, mnogo sposobnije, jednostavno raspoloženije i odmorim, da kažem. Pa i ja bih se tu sa ovim cvjetićima lepo osjećao. Dobro, mislim, cvjetići sad u ovom slučaju, tako je, bravo ste. Ja se izvinjam, došlo je proleće, ovo se nekako kompatabilno, zar ne? Tako je, i sami tim i bolje raspoloženje. Evo kada za hidromasažu. Dobro. Gde je veliki broj upravimo naših korisnika, koja je zaista odlična relaksija. Zaista je dobra stvar i preporučujem toplo da svi to probaju. Znači, bez obzira na uzrast, na sve ostalo, jako dobra stvar. Hidromasaža. Hidromasaža koja se obavlja, kao što ste vidjeli, uz nadzor, odnosno rad fizioterapeuta koji direktno sa tim cremom masira, da kažemo, vodom sve mišiće. E, a do skora je sve ovo bilo, pa plus je bilo i to klizalište napolju, na otvorenom. Mi sad odmah da kažemo, trebalo je možda odmah na početku našeg druženja, ne baš šta je ovo? Mi upravo promovišemo zdravlje, svesti toga koliko je zdravlje bitno, koji ranije kod vas u emisiji, ovom prilikom želim da ispoštujemo vaše gledoce, naše korisnike, buduće korisnike, donili smo 5 vaučera za po 2 osobe. 5 za po 2, tako je. Evo upravo vam piše tu. Pa piše sve što je. Tako je, za bazen, odnosno kardioteretanu. Piše lepo i piše besplatna karta. Tako je. Do kada ona važi? Nismo ostavili ograničenje, zato što smatramo da proleće kreće, smatramo da će svi vjerojatno brzo to i upotrebiti. Sad ćemo da kažemo, dakle 265-0485 i imate dole, vjerojatno ćete i vidjeti uskoro i broj telefona, ako slučajno ne znate. Mada ja mislim da su naši gledalci vrlo lepo edukovani i ako poželite, evo kako to izgleda, vidite, piše ovdje teretana kardio bazen, evo vidite, s jedne strane piše to, a s druge strane piše ovo. I onda lepo kad vidite ovako kako to lepo, ovako, piše, sad ga vidiš, sad ga ne vidiš, ali ga vidiš. Teretana, kardio bazen i besplatna karta za 2 osobe bez ucrtanog vremena, kad god da vam se čini da ste raspoloženi za jednu ovakvu, jedan izlet u stari div, onda ćete da dobijete. Svaka karta vredi za 2 osobe, tako da dva, praktično 10 ćemo danas verovatno da lepo usrećimo. Izvolite. Tako je. Halo. Pozdravite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Nikola Matejić ovde. Nikola, dobrodošao. Hteo bi da se prijavim za ove vaučere za teretanu i za bazen. Evo, pišemo ovde teretana, kardio bazen, teretana i bazen. Nikola, Nikola, Nikola. Nikola. S koji da... Kako? M-A-T-A-J-S. Šta je to? Prezimen. Matijas. M-A-T-A-J-S. M-A-T-A-J-S. Matajs. Da. Matajs. Nikola, ovo je ovde, ali samo pod jednim malim uslovom. Može? Reći. Jeste nekada bili u difu? Pa kao mali. Kao mali dečko. Da, da. I... Dobro, ništa, toliko. A to bi sada moglo da pređe u jednu drugačiju naviku i da tako kažem, jedan pristup vlastitom zdravlju na ovaj pravi način. Neka ovo bude ulaznica u to, u jedan ovaj i drugačiji život. Čeka vas, Nikola, čeka vas ovdje Bulevar Vojvode Mišića 39A, preko puta starog sajma, ne starog, sajmišta, sajma, a staro sajmište je nešto drugo. Dakle, preko puta sajma, ovdje u ovoj glavnoj ulici, naći ćete, piše naša televizija, tu vas čeka. Dobro, doći će nekako, to što ja trebam, ne mogu tako da... Dobro, kogoda dođe, piše Nikola Matajs i to je to. Hvala puno. I još 4 imamo ovakve karte za po 2 osobe, je li tako? Tako je. I kada dođu tamo, oni mogu šta da... Ništa, na infopultu se javi i naravno naši
zaposleni će ih uputiti ka teretani, odnosno kardio, odnosno hidrobloku. Ovo je ko što je rekao Nikola, interesantno da svi u gradu Beogradu, malte ne već u procentima 90%, nema ko nije nekad dolazi na DIF i koristi naš bar bio, tako je. Mi upravo želimo da, eto, vi nešto, mi trenutno moje gostovanje ovdje kod vas, da promovišemo zdravlje. Zdravlje je na kraju krajeva jako bitno i važno. Kao što i znate kod vas i u ostalim emisijama, mi to stalno promovišemo, odnosno, novi logo je starog DIF-a, stop izgovorima. Znači, osobe ako su zaboravili i smatruju, da, zaista svesni smo brzog tempa života, ali ako zaboravili na zdravlje, sve ostalo na kraju krajeva i nebitno. Sada vi, izvolite, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja nešto kartu. Pa ja vidite da sam spremio za vas. Pa vidite da sam već spremio, samo da vam nekako... Ajde uzmite. Evo za vas, jel možete da uzmete? Ja pružam ruku. Pa to je, vidim da ste pružili. Op, ode, šalim se, nije otišla. Ajde, kako se zovete? Nikolić Jelena. Jelena, pišem. Jelena. Jelena Nikolić. O, iz kog ste dela grada, Jelena? Novi Beograd. Od Nikolu nismo pitali. Novi Beograd. Ne, ne, to znam, nego nismo ovog našeg gledalca. Dobro, Jelena, ovo je za dvoje. Da. S kim planirate da... Da. Jel, već znate s kim ćete da idete u div? Biti. Jelena, neću dalje da raspisati. Ma to je važno. Baš ste dobri. I vi ste dobri. Super ste raspoloženi, mnogo mi je drago. Znate da stiže proleće danas? Znam, zato sam i raspoložen. Kao i vi. Ma vidite šta sad. Priroda se budi. Dakle, ljubav nam stiže u jednom drugom. Evo i sreće me prati da dobijem kartu da se kupam. Samo moj. Divno, jer, dakle, mnogo mi je drago da ćete da iskoristite ovo na pravi način. Neću da vas pitam sad dalje ovo što sam pitao, to je vaša odluka, ali želim da se opustite i da uživate. Eto. Tako je. Reci, samo gdje treba da se pokaži da dođe. Sad ću da vam kažem tačno. Karte se nalaze Bulevar Vojvode Mišića 39A. Piše gore Filmske novosti i TV Naša televizija istine. Preko puta Beogradskog sajma, znaćete, već znaći ćete to, ne možete da ne naćete. Na pultu čekao sam. Lepo živio i lepo se... Šta? Ako nije. Šta? Ajde, sve najbolje. Ništa mi rekli šta lepo da... Ništa. I hvala vama na sebe. Joj, nemojte danas da mi zamerate ništa. Toliko me udarilo ovo proleće. Tu je nekako stiže i... Posebno se nameračilo na mene, izgleda, ove godine. Tako je. Iz tog razloga mi ko stari DIF i dosta programa imamo i besplatnih. Mogu reći da je u februaru mjesecu u gradskom centru u saradnji sa gradskim sekretarijatom za sport i omladinu upravo su naše dečice kod nas imale besplatnu obuku plivanja. Tako da stalno sa gradskim sekretarijatom za omladinu i sport pokušamo da sa svih teritorija opština grada Beograda privučemo ljude, odnosno damo do znanja koliko je bitno samo zdravlje. Mi smo kao gradski centar, po prvi put od samog postojanja gradskog centra, odnosno opštine Savski Venac, napravili saradnju o besplatnom korišćenju usluga kod nas. Znači, potpisali ugovor gradske opština Savski Venac, odnosno mi kao stari DIF gradski centar, o korišćenju osoba starije 60 godina besplatnog programa korištenje bazena. Također za ostale dame, bez obzira na starosno doba, ponudili tri besplatna programa koje će se realizovati tokom cijele godine. Znači, to je po prvi put saradnja opštine Savski Venac, odnosno starog DIF-a, što ćemo kasnije pokušati sa gradskim sekretarijatom za sport i omladinu, da i sa ostalim opštinima upravo napravimo na taj način besplatnih programa, da povratimo, tako je. Izvolite sada vi, halo. Dobar dan. Izvolite. Zlata Popović. Pišem. Je li to za ovo? Za bebe. Zlato. Jeste. Imate divno ime, Zlato. Hvala. Ozbiljno vam kažem. Zlata Popović. Da. Prezime malo je diskutabilno, ali dobro. Pa, promenit ću ga. Niste već? Pa, moram ponovno da ga menjam. Što bre, Zlato? Pa,
tako. Zlato, nemojte da me sekirate, Zlato. Zlato, iz kog ste dela grada? Vračar. Vračar, Zlata Vračar. Jeste. I kako je stiglo proleće u Vračar? Pa, meni je lepo, vidim sunce kroz prozore i odmah je lepše raspoloženje. Jeste, da znate da ste u pravu, potpuno ste u pravu, 11 sati i 19 minuta. Jeste. Brzim vozom. Nada, znate šta, kod nas sve kasni nekako, vozovi nam kasne, svašta nešto kasne, i onda se plašim da u tom trendu i to proleće nekako, kad smo mi u pitanju, negde ne zaglavi u nekoj saobraćajnoj gužvi. Pa, nadam se da neće. Neće. Nećemo da... Zlato, čeka vas ovo u televiziji naša, Bulevar Vojvode Mišića 39A, preko puta Beogradskog sajma. Znam, jer to može i danas ili... Odmah. Aha, dobro. Znate kako, ovo je samo nestajuća karta. Ona se podiže što pre, jer ume da se... Znate. Može da nestane. Šta se ne može? Pa, nadam se da neće. Ja ne mogu baš odmah, ali... Valjda važi do toku dana. Ma, naravno i sutra i prekosutra. Kad god da dođete, dobrodošli. Okej, hvala vam. Niste još položili pristupnicu u DIF. Morate da mi kažete, jeste nekada bili u DIF-u? Da, mnogo puta. E? I vežbanje, i bazen, i ples, i tako stvar. Ples? Tako je. Čauer za mene nešto novo. Tako imamo i ples, tako. Imate, vidite vi sad, od vas sam saznao nešto, sad ćemo da pitamo i to. Hvala puno. Hvala Zlato. Mi imamo još dve ovakve karte. Ukoliko ih ne stignemo sada za ovih 5 minuta da to podelimo, to važi tokom cele emisije. Dakle, vidite, tu su i vama će biti drago da naši gledalci dođu. Naravno je od prvog... Kako je to ples? Pa znate kako, mnogi sportski savezi su upravo nalaze u našoj centru putem zakupe. Naša ustanova je na neki način sportska ustanova i nas radi upravo što je veliki broj upravo tih saveza kod nas. Tako da i pod zakupom 7 sala koje imamo, odvija se i plesne grupe, ko što je gospođa rekla, vidim da su u velikom broju, da, i to je jako lijepo i pohvalno. I ovo što kaže upravo, kod nas su razni programi, tako da, evo, od 1. marta mi ko stari DIF upravo, obzirom da kreće lepo vreme, dali smo popust za starija lica 20%, odnosno za deco od 5 i 6 godina 20% isto također u hidrobloku. Neko se javlja da čujemo ko, izvolite. Slušamo vas. Halo, dobar dan, poštovanje. Ne može da bude da se ja ne javim kod nece. Ne može. Ali ne za kate. A ja hoću da vam nekako. Gospodine direktore. Izvolite. Svaka vam čast što država će biti. Neša kaže da ja uvek imam opaske. Imate. Evo sad ću da kažem šta još niste rekli za njih. Ajde. Da je to jedna fantastična ustanova koja je bila pod zaštitom države. Sećam se i od mernih pločica i stubova i svega. Samo niste rekli da imate... stavno obezbeđenje radnika za sigurnost u zgradu, da ne može nikom ništa da se desi. Jer sam ih poznavao doma zgrade. E, hvala vam puno. Ja imam bonus, kad dođem, ja ću reći, mene je Neša poslao jer ne mogu ništa da plaćam. E sad ovako, vidite, još imamo minut, Milijana, imamo još, draga Milijana, imamo još minut samo, pa moramo malo čitati da budemo kraći danas. Svaka vam čast. Danas Buda i Dir Milina. Srećno proleće. I srećno proleće. Hvala vam puno. Hvala puno na tome, na ovom uključenju. Šta je obezbeđenje? Ovako, ko prvo, zaista se zahvaljujem na lijepim rečima. Ja sam tu tek godinu dana. Između ostalog, da, mi imamo obezbeđenje. Ne, samo kažem godinu dana kao da ste 10 godina. Za godinu dana zaista je impozantan broj stvari odrađena. Odnosno, da kažem slobodno, preko 10 godina smo bili u minusu što se tiče našeg bilansa, odnosno 7 godina neredovnih plata, zajedničkim radom tima i ličnog mog. Založili smo se prvenstveno da izađemo korisnicima u susret, samim tim objedinili razne programe, odnosno osluškivanje vaš konkretno i ostalih korisnika je došlo do toga da rezultira da smo po prvi put u plusu bili u 2016. Nadam se u 2017. sa vašim sugestijima da ćemo upravo izlaziti u susret konkretno upravo vama, da nije vas, ne bi bilo ni nas u samom gradskom centru. Spomenuli ste velepredno izdanje još 5.500 kvadrati po zaštitom spomenika kulture, da imamo obezbeđenje, rekonstrukcije u manjim segmentima
odmah i odrađujemo, da upravo to je ono što sam i samom početku rekao, stari DIF poznati, odnosno gradski centar poznati kao stari DIF ima neku toplinu, neku dušu, a to upravo Beograđani, kao što je gospođa rekla sad konkretno. I znaju i prepoznaju. Tako. Hvala puno, ovo je prvo poluvreme. Gospodin Buda otišao, tu je još uvijek Nebojša, malo ćemo nas dvojica da pričamo o automobilizmu, to ćemo jednom posebno da pričamo. Tako. Stiže nam Velja Abramović u 11.05, pardon, a u 11.19 stiže Proleće. Vesti.